Dobar dan, dobro nam došli. Među nama smo i danas na novoj. Naši gosti u prvom delu emisije danas će biti Sanda Rašković-Ivić iz Narodne stranke i Ivan Kostić iz Pokreta Dveri, a ovo su nam neke od najvažnijih tema. Obdukcija potvrdila obe žrtve u Pirotu stradale od amonijaka. Opasni gaz i dalje curi iz prevrnute cisterne. Odluku da on sam isturi, naravno, nismo doneli mi, štab za vanredne situacije, nego ljudi koji se bave tom problematikom. Da li su nadležne službe zakazale tokom ovog akcidenta? Građanima Pirota, Bele Palanke, Niša, verovatno ih ne zanima jer sam ja ovdje ili nisam, ali ih vrlo zanima da li je ta oprema koja je na terenu adekvatno to merila. Tenzije na Kosovu dosegle tačku iz koje mogu da se otvore putevi koje niko ne želi, poručili predsjednik Srbije i patrijarh Irinej. I da ljudski životi budu interes veći od svakog interesa. Ključno pitanje, izvinite, šta u stvari radite? Šta hoćete sa tim rušenjem barikada? Šta hoćete? Da ubijete nekoga, to je jedini smisao. Dejan Bulatović kaže da napušta stranku Slobode i pravde zbog Marinike Tepić. Dezavuisala je čitavu stvar. Mnogi dobri i pošteni ljudi su otišli u poslednje vreme iz te stranke. Mnogi ljudi su stradali po tim političkim terorom koji je ona sprovodila u stranci. Zbog nepostojanja zakona i dalje zatvoreni dosijeji građana u službama bezbednosti. Postoji odluka Ustavnog suda iz 2003. godine u kojoj se navodi da materija dosije mora da se reguliše posebnim zakonom. Taj zakon nije do nas donet i Državni arhiv Srbije mora da poštuje odluku Ustavnog suda. Dobar vam dan. Svojom novom pesmom danas će nas uživo pozdraviti Marija Šerifović. Postaje li se bolji čovek u svog ljubimca? O tome kod nas danas u gostima Saša Janković i njegov ljubimac, argentinska doga Artur. I da krenemo. Vanredna situacija u Pirotu posle iskakanja teretnog voza sa amonijakom potrajaće još neko vreme, ipak od sutra će ponovo raditi škole i vrtići. Sledeća kritična situacija biće u narednim danima kada se očekuje podizanje 4 prevrnuta vagona u kojima je ukupno bilo 160 tona amonijaka. Od Niša do Bele Palanke danas se nije moglo putovati autoputem, a na magistralnom putu veće je prisustvo saobraćajne policije koja putnike usmerava ka Pirotu. Dok se putnička vozila kreću ovim putem, tranzit ka Bugarskoj, kao i teretni saobraćaj, usmerava se ka Zaječaru. Amonijak iz oštećene cisterne još uvek curi. Od 40 tona, koliko je bilo u trenutku iskliznuća, do ovog trenutka iscurilo je oko 60%. Na pirotskim ulicama zatekli smo uobičajenu gužvu. Iako je u prvim satima nakon nesreće postojala sumnja da je voda zagađena, pa su građani kupovali veće količine flaširane vode, u marketima u centru grada nema nestašice. Kupuju više, zato što kažu da je zagađena voda, pa zato kupuju, ne znam stvarno. Ali kod vas nema nestašice? Ne, sve u redu, imamo uredno snabdevanje, sve u redu. Pa pijemo vodu sa česme, rekli su da je ispravna, tako da mislim da nema mesta panici, mislim da bi javili da voda nije ispravna za piće. Za sad pijem jer koliko čujem da je čista i da je u redu. Nema nikakve opasnosti i koristim si sa česme vodu. Gradonačelnik Pirota potvrdio je da će se u gradu već sutra sve normalizovati i deca krenuti u vrtiće i škole, jer sva merenja vode i vazduha pokazuju normalne vrednosti. Ali vanrednu situaciju nećemo ukidati sve dok se sve cisterne i svi vagoni ne uklone sa lica mesta. I to je sledeći krizni moment kojem valja ozbiljno pristupiti i upravljati. To je trenutak kada se cisterne koje su prevrnute, a njih je 4, kada one počinju da se uklanjaju, tu ćemo ponovo izvršiti demobilizaciju, odnosno blokirati autoput, izvršiti mobilizaciju ljudi, evakuisati ljude, da bi to bilo na najbezbedniji mogući način. Piroćanci i ono što se desilo i ono što sledi prihvataju bez straha i panike. Ja se ne plašim. Konkretno, ja se ne plašim za drugog, ne znam.
verujem u našu organizaciju što se tiče otklanjanja tih cisterni. Malo zbog dece nije nam baš prijatno, ali mislim da će biti sve u redu. Pa za sad se ne plašim, valjda znaju šta rade, će nas obavesti ako nešto loše. Branislav Sibinović bio je u nedelju popodne na svom radnom mestu, koje je udaljeno oko 6 km od mesta iskliznuća teretnog voza. Srećom, on nije bio povređen. Osetio se taj miris, taj smrad, ja nisam to znao dakle, i onda su taj otprilike glavni put, vidio sam da mnoga vozila prolaze sa rotacijom i sa sirenama. Vidio sam ih pogledom koliko mogu da ispratim da su prošli tigar, palo mi je na pamet da je nešto se u tigru dogodilo ili tako nešto, pošto tamo ima i opasne hemikalije i sve. Međutim, posle sam doznao, kad sam došao kući, kasnije neka tek da je to... I onda su i mene kontaktirali neki prijatelji, pošto tamo radim kao upozorenje. Mi smo, da, ekonomski tigrovi koji nemaju, znači, ono što bi trebali da imaju, znači država bi morala da ima malo više, morala bi da ima neke stvari da pokrije, da se bavi država svojim poslom i da stvori neki ambijent da bi mi mogli da radimo i da bi mogli da uživamo. Znači, ta pruga nije dobra, ona je stara, mnogo odavno. Ona je bila i pre stara, sad je opet, sad je još starija, još je gora, evo šta dolazi, kako se tu događa. I mislim da nije ona jedina. Nije Beograd-Novi Sad pruga, nije jedina pruga koja treba da bude. Olivera Stašek Radulović, Pirot, Televizija Nova. Rezultati obdukcije dvojice preminulih u blizini mesta nesreće govore da je smrt nastala prilikom udisanja otrovnog gasa amonijaka. Ipak, iako je ovaj akcident doveo do smrtnih slučajeva, nadležni i dalje beže od odgovornosti. Građani Pirota i meštani okolnih sela već dva dana žive u vanrednim okolnostima. Ministarka za zaštitu životne sredine Irena Vujević tvrdi da Piroćanci nemaju razloga za brigu, jer amonijaka u vazduhu nema, što je pokazalo poslednje merenje, a izveštaj Agencije za zaštitu životne sredine potvrđuje i da voda iz Nišave nije zagađena. Na pitanje zašto joj je trebalo dva dana da se pojavi u Pirotu s obzirom na okolnosti i ozbiljnost situacije, ministarka Vujević kaže da je sve urađeno po protokolu. To što oni meni zameraju, što ja nisam juče bila ovde, nego sam ja danas ovde, mene to stvarno ne zanima. Važno je da je struka iz Ministarstva zaštite životne sredine i agencija sve vreme bila prisutna i na raspolaganju i da imamo merenja. Gradske vlasti Pirota tvrde da je krizni štab odreagovao na vreme, a da će uzrok ovog akcidenta utvrditi više javno tužilaštvo, koje je i pokrenulo istragu. Mi nemamo zvučne sirene za zagađenje vazduha, ali sa druge strane i tekako radimo na tome da izradimo akustičnu studiju koja će obaveštavati građane u budućem vremenu o tome kakva vrsta opasnosti postoji. Da smo juče pustili sirene, niko, ni ja u gradu ne znam kako zvuči sirena za zagađenje vazduha. To su različiti signali, niko to ne bi mogao da protumači i tu bi nastala panika. I dok sa jedne strane iz kabineta zamenika gradonačelnika Pirota stiže informacija da u tom gradu ne postoje sirene za hemijsku opasnost, premijerka Ana Brnabić kaže da se akcidenti poput ovog dešavaju i da će se rizici za ovakve slučajeve smanjiti dodatnim ulaganjem u kapitalnu infrastrukturu. Međutim, to ne smiruje ekotoksikologe koji, posmatrajući trenutnu situaciju, tvrde da curenje amonijaka na duži vremenski period može dovesti do ozbiljnih i hroničnih posledica. U tim visokim koncentracijama koje su otprilike iznad 0,5 mg po litru, dolazi do te akutne toksičnosti koja posebno pri niskim temperaturama može da završi u sistemu, u tkivima, krvi, hemolimfi ako su u pitanju, insekti. A dok se ne utvrdi ko je odgovoran, ostaju samo činjenice. A činjenica je da usled trovanja amonijakom u opštoj bolnici u Pirotu i u Niškom kliničkom centru leži 8 pacijenata, budući da je umeđu vremenu većina njih puštena na kućno lečenje. Uzimajući u obzir da se nezgoda dogodila na samo 10 km od Pirota i da se u cisternama prevozilo oko 900 tona otrovnog gasa, samo je dodatno uznemirila građane Pirota, Niša i Bele Palanke, ali i meštane okolnih sela koji će u vanrednom stanju živeti sve dok se mesto nesreće u potpunosti ne raščisti. Anita Ikanović, Televizija Nova.
Zbog Pirota je bilo burno i na sednici Skupštinskog odbora za zaštitu životne sredine. Po tačkom razno, predloženo je da se razgovara o akcidentu u Pirotu, o iskakanju teretnog voza iz koga je iscureo otrovni amonijak, a predlog je bio i da se usvoji posebna tačka dnevnog reda u okviru koje će se o tome diskutovati. Međutim, članovi odbora iz redova vladajućih stranaka tome su se usprotivili. Za sve drugo što se nalazi u okviru tačke razno, nemamo apsolutno nikakvog sagovornika i verujem da bi se pretvorilo u jednu dnevno političku borbu, u jednu borbu za dnevno političko sticanje poena. Postoje neke stvari koje su životne, koje se dešavaju mimo naše volje, na primjer ovaj incident u Pirotu, ja bih da mi odmah razgovaramo o tome. Ako imate neki problem s tim, mi ćemo zakazati koliko već za nekoliko dana, ako treba i pre nove godine, novu sednicu. Ako vi imate problem da sada u ovom trenutku odmah razgovarate o tome, ok, ja nemam problem. Narodne poslanike, opozicija, nadam se vas, niko neće zaustaviti ovome da govorimo. Kakva procedura, kakvi dnevni redovi, kakva dopuna, menjanje sadržaja, o čemu vi govorite? Milimire, nije smešno, ljudi su umrli. Govorimo, šta vam je tačno smešno? Pa danas ne smete da se nasmete uopšte. Danas treba da bude dan žalosti, gospodine, ništa nije smešno. Šta je smešno? Pa ni to nije smešno. Okay. U pitanju je zloupotreba poslovnika, to što vi radite. Sekretarka, ja ne razumem. Alo, što mi vi govorite, gospodine? Evo, lepo vam piše, predložen izmenama i dopunama dnevnog reda. Samo malo, samo malo. Obavljate se u kome mogu učestvati sami predlagač promene. Gospodine Rističević, nećete se tako obraćati sekretarki, sa alo. Ja lepo se obraćam sa poslom. To sa alo možete negde drugde da tako razgovarate. Ne možete tako da razgovarate. Alo bre, vi vodite sednicu i mora da se ponašate kao predsedavajući. A ja imam pravo na čitanje poslovnika, imam pravo da ga pročitam. Alo bre, možete da tako se obraćate, govorite na par. Dan nakon što je poglavaru Srpske pravoslavne crkve zabranjen ulazak na Kosovo i odlazak u Pećku patrijaršiju u oči Božića, Srpski patrijarh sastao se sa predsjednikom Srbije. Kritikovao je odluku da mu se zabrani odlazak na Kosovo i apelovao je na one koji mogu da utiču na donosioce odluka u Prištini, da utiču da se takva odluka izmeni. Predsjednik Srbije ponovio je da veruje da je konačni cilj vlade u Prištini i izbacivanje Srbije sa Kosova i Metohije. Ali jednako molim, ponovit ću još jedan put, i velike sile, da ih ja ne nabrajam, institucije političke koje su važne i donose odluke u centrima moći, odluke koje neretko utiču na živote svih nas, da i oni daju sve od sebe da pomognu da se sačuva mir i da ljudski životi budu interes veći od svakog interesa. Ključno pitanje, izvinite, šta u stvari radite? Šta hoćete sa tim rušenjem barikada? Šta hoćete? Da ubijete nekoga. To je jedini smisao. To je jedini cilj. Koji je drugi cilj? Da vas vole ljudi posle toga, šta? Ali i posle toga, čak da postignemo nešto, a nisam siguran da ćemo uspeti, voleo bih, bit će nešto novo za 15 dana i za mjesec dana. Jer njihov cilj je izbacivanje, konačni cilj je izbacivanje Srbije za sva vremena, Srbije sa Kosova i Metohije i posebno izbacivanje apsolutno neposlušnog srpskog naroda sa severa Kosova i Metohije, sa teritorije Kosova i Metohije. U Kragujevcu je održan skup podrške Srbima na Kosovu i Metohiji, koji su sada na barikadama. Organizator ovog skupa je udruženje Ibarski kolašin iz Kragujevca, koje se zalaže za to da vlada Srbije hitno napravi plan povratka građana na Kosovo. Sa ovog skupa je poručeno da je važno da reaguje međunarodna zajednica i da uz poštovanje svih potpisanih sporazuma utiče na smirivanje situacije. Da natera tog Kurtija i njegove, da ga obuzda sa njegovim šizofrenim tim idejama da krene na goloruki srpski narod, da na miran način nađe se neko pravedno rešenje i za Albance i za Srbe.
Verujte mi, imam ja veliki broj prijatelja Albanaca koji su takođe jako nezadovoljni, a to i pokazuje da se Albanci mahom iseljavaju sa Kosova i Metohije. To je prosto jedna kriminalna država stvorena na kriminalni način. Hoće li se zapucati ili hoće li da krene srpska vojska na Kosova i Metohije? A očigledno da nećemo imati iz drugog izbora jer nas na to teraju zemlje Kvinte i oni koji savjetuju Kurtija da radi take sulude neke ideje da napada srpski narod na Kosovo i Metohiju. Kao što sam rekla na početku emisije, među nama ponovo imamo jedan parlamentarni duo. Naši gosti, danas narodna poslanica Narodne stranke Sanda Rašković Ivić i Ivan Kostić, narodni poslanik iz redova Dveri. Dobro vam veče i hvala mnogo što ste nam došli u među nama. Sad volela bih da naravno krenemo od onog šta se desilo i šta se još uvek dešava u Pirotu, šta se dešava u okolini. I da pitam vas najpre, gospodine Kostiću, šta je po vama osnovno pitanje ovde? Po meni je osnovno pitanje zašto se zadnjih 30 godina nije ulagalo u Železnice Srbije, zašto je ta firma propala, zašto je prethodna ministarka Zorana Mihajlović ukinula kontrolore pruga, znači ljudi koji su bili zaposleni da proveravaju pruge, ona je ukinula to radno mesto i sprečila na taj način da ljudi koji su radili na prugama redovno izveštavaju svoje nadležno tome u kakvim su stanju srpske pruge. Ta pruga, kao što znamo, je dosta stara. Po nekim procenama ona je najnebezbednija u celoj Srbiji, da ne govorimo o pruzi Beograd-Bar, u kakvom stanju da se do Crne Gore putuje 16 sati. Tako da je jednostavno problem taj decenijski, sistemski, da se u pruge ne ulaže, za to su po meni odgovorne sve vlasti. Ne mogu sad samo da optužim ovu vlast da je ona kriva, dešavaju se ovakve stvari u mnogo modernijim i ozbiljnijim državama, ali je sigurno da je njihova odgovornost velika, ali oni u proteklih 10 godina ništa nisu radili da se ta pruga popravi, jer je već nekoliko puta na tim deonicama su iskakali vozovi šina, tako da je to... Evo, naš portal piše, kaže, u poslednjih godinu dana na istoj ovoj deonici Niš-Dimitrovgrad bilo je najmanje 3 isklizavanja vagona i to sva 3 su bila sa opasnim teretom. Ovoga puta 20... U stvari, izvinjavam se, da, 20 vagona amonijaka. Jako je nebezbedna pruga i to, znači, tu je odgovornost aktuelne vlasti zato što nije ništa uradilo proteklih 10 godina da se sanira ta pruga Niš-Pirot. Da, e sada, gospođo Rašković-Ivić, odgovornost je ta zanimljiva reč kod nas. Kako gledate na sve ono kako se postavljaju i kako su se postavili u prethodna 2 dana nosioci vlasti? Evo, videli smo ministarku ekologije koja kaže uopšte nije važno što ja nisam bila tu. Dakle, jel prihvataju odgovornost? Pa očevidno je da oni ne prihvataju nikakvu odgovornost i da se ponašaju bahato i da strašno lažu. Znate, gospodin Martinović je bio u Skupštini kad smo raspravljali o nekim drugim zakonima i on je branio te zakone kad smo pitali gde su ministri. On je rekao da su svi ministri dole na licu mesta. Međutim, gospođa Vujović nije bila na licu mesta. Izgleda je otišao samo Vesić. To da li su došli ljudi koji su i stručni zajedno s njima, mi to ne znamo, mi ne znamo ništa. Stalno se laže i od odgovornosti se beži. Svakako da je gospođa Vujović morala da bude tamo i da je ona morala da da ostavku s obzirom da je dvoje ljudi izgubilo život. To je komandna odgovornost. To je havarija, ekološka katastrofa, ekološki akcident od kog je nastala katastrofa. Čim vi imate dvoje mrtvih, to su dva ljudska života koja su izgubljena. 60 ljudi je bilo u bolnici, 8 ih je ostalo. Troje dece od toga. Kakve će oni imati posledice, to tek ostaje da se vidi. Da li će se razviti neke opstruktivne bolesti pluća, astme, da li će oni imati neke neurološke probleme, da li će imati probleme sa vidom, to mi nemamo pojma, niti još možemo da znamo, jer la long nismo pratili. Što se tiče gospođe Mihajlović, nju svakako bi trebalo pozvati na odgovornost, ali na odgovornost bi trebalo pozvati i aktuelnog ministra građevine, koji je aktuelnog ministra saobraćaja, koji je dozvolio da preko takve pruge u kojoj je bilo nekoliko iskakanja
Vi ste sad pročitali šta je sve bilo prošle godine, pa 18. godine, 19. godine je također bilo iskakanje i dizalica koja je okretala, koja je pokušavala da podigne cisternu je također iskočila. Znači ta pruga je očevidno u katastrofalnom stanju i njome ne smeju da se voze tereti takve vrste. Kao što ni Vračarskim tunelom ne bi smeli da se voze tereti takve vrste, jer u Vračarskom tunelu, pošto je tunel, nema mogućnosti da se bilo šta uradi. Ovdje bar možete nešto, ako ste dobro reagovali, ako ste se brzo organizovali, što ovdje u ovom slučaju Pirota nije slučaj, ovdje u tunelu to ne možete da uradite. A šta se, gospodine Kostiću, dešavalo kada je ova priča o amonijaku došla u parlament? Dakle, je li tu bilo konstruktivnosti ili je bilo samo odbacivanja optužbi i napada? Evo, vidjeli smo danas sednicu ovog odbora, ali i juče je itekako bilo burno. Aktualna vlast nije spremna da prihvati ni jednu kritiku koja dolazi sa strane opozicije, bez obzira da li je ona na mestu ili nije. Oni sve odbacuju i tako su juče odbacivali, kao što gospođa Sanda kaže. Oni su čak i slagali da je ministarka Irena Vujović bila juče u Pirotu, ona je sad izjavila da je ona tek danas došla. Tako da je sa te strane bila velika polemika. Opozicija je iznosila svoje argumente zbog čega ta pruga nije u stanju da primi toliki teret i pogotovo tako opasan teret. Međutim, oni su se branili svojim sredstvima koji su već poznati, isključivanje mikrofona, sprečavanje poslanika da govore, na sve one prava i privilegije koje imaju kroz poslovnik. Tako da jednostavno od ove aktualne vlasti se može, malo može šta očekivati po pitanju nekog dogovora, nekog kompromisa, oni će da brane svoju vlast po svaku cenu, a ovi nagumilani problemi koji su se nagumilavali ne samo za vreme naprednjaka, nego i za vreme prethodne vlasti, će ostati neki nerešeni problemi koje će neka možda u budućnosti ozbiljnija vlast uspeti da krene da rešava, jer činjenica da je problema mnogo. Činjenica je da sadašnja aktualna vlast razmišlja samo o sebi kako da sačuva svoj rejting, kako da sačuva vlast. Jest da su oni na izdisaju, jest da je njihova i više energija po pitanju očuvanja vlasti opala, ali oni se i dalje čvrsto drže zarad svojih privilegija. Tako da mi možemo samo da se nadamo da će u budućnosti doći neki mladi ljudi, novi ljudi sa novom energijom koji će pokrenuti neke pozitivne procese u celokupnom društvenom i političkom životu Srbije. Da, ali ova vlast ovakva kakva jeste traje 10 godina. Ja verujem da ste vi pažljivo pratili kako je medijski ispraćeno sve ovo u Pirotu. RTS nije donosio obaveštenja građanima kako da se čuvaju, ne. Kako da se zaštite, kako da se ponašaju. To je bilo osnovno. U brojnim listovima ovo nije bila udarna vest. Ovo je bila vest koja se nalazila dole, među manje važnim vestima. RTS je to, izvinite što vas prekidam, RTS je dao prostora ovoj havari koja je mogla da uzme još više ljudskih života nego ova dva. Dao je 34 ili 32 sekunda ukupno i to negde ovako. A s tim ovo što vi kažete, trebalo je ljudima, RTS se ipak najviše gleda. Trebalo je pozvati odmah nekog od lekara, nekog od vojnika koji su u tim jedinicama za pružanje pomoći, da kažu ljudima kako da se postave, šta da rade, šta da piju, šta da ne piju, kakve maske, šta da čine. To se naprosto nije dogodilo. Kao da su stavili glavu u pesak i mislili da će to samo od sebe da nestane. Ali je li suštinsko pitanje nakon tako neobičnog izveštavanja, nakon 10 godina nečinjenja kada su pruge u pitanju, hoće li biti političkih posljedica? Ili je propagandna mašinerija tu dovoljno jaka da do političkih posljedica ne dođe? Propagandna mašinerija je užasna. I nedostatak morala i osjećanja odgovornosti je također ogroman. I to se može sve povezati uz ovu vlast. Jer ako vi imate takve pruge, a imate toliko obraza da gradite, da odvajate ovdje 940 ili 960 miliona evra za izgradnju nacionalnog stadiona, imate pritom dva stadiona i ovakav fudbal, onda je to stvarno strašno. To govori o tome da vi ne razmišljate uopšte
o bezbednosti građana, o tome kako se vozimo, kakve su nam pruge, koliko su ljudi sigurni, pogotovo što to nije prvi akcident. Znate, da je to prvi akcident nakon x godina, ja ništa ne bih rekla. Ali to je ja mislim, jedno za ovih 36 meseci, sedmi, osmi akcident na toj pruzi i u tom delu Srbije. Sa druge strane, ono što je udarna tema jeste sve ono što se dešava na Kosovu i Metohiji, jesu ljudi koji su već preko dve nedelje na barikadama. Lagano se zaboravlja sve ono što se desilo pre tih barikada. I u tom kontekstu hoću da vas pitam, kao javnost, koliko mislite da znamo i razumemo šta se zaista dešava na Kosovu? Vi ste upravo sada rekli kako RTS izveštava o ovoj situaciji u Pirotu. Isto tako izveštava jako loše i po pitanju stanja na Kosovu i Metohiji. Mi smo juče imali jednu polemiku u Skupštini Srbije o tome da samo jedan dopisnik ima sa Kosova i Metohije koji izveštava o trenutnoj problematici. To je Andrija Igić, čini mi se da ima dopisnik RTS-a. I sa te strane RTS bi trebao da napravi jednu ekipu novinara da pošalje tamo, da su stalno prisutni da izveštavaju o stanju na barikadama. Ne samo stanju na barikadama, nego o problematici bezbednosti naših sugrađana, sunarodnika na severu, koji svaki dan dolaze maltene u sukobe sa specijalnim jedinicama kosovske policije, sa KFOR-om, pre neki dan je bila pucnjava, međutim RTS to ne radi. RTS jednostavno služi ovoj vlasti po pitanju tema koje njih interesuje da amortizuju probleme građana koji su stvarno ogromni. Tako da sa te strane mogu slobodno reći da je situacija na Kosovu i Metohiji izuzetno opasna. Ja sam bio pre 10 dana na barikadama, bio sam u mesto rudara i čini mi se da sam u tom momentu bio jedini narodni poslanik koji se pojavio na barikadama. Meni je žao što poslanici SNS-a ne idu tamo dole na barikade da vide kako narod živi. Tamo su ljudi u strahu, to već traje 17 dana. Ljudi su u iščekivanju kada će ROSU da ih napadne. KFOR očigledno nije u mogućnosti da sačuva bezbednost Srbima na Kosovu još od 2004. godine. Tako da mi možemo samo da se nadamo da tamo neće doći do nekog velikog krvoprolića. I sa te strane ja bih ovde rekao da nije samo odgovornost, najveća je odgovornost na Aljbinu Kurtiju, koji je očigledno jedan političar sa kojim ne može da se ništa dogovori. Čovjek jedan koji je neumeren, koji je ostrašćen, a sa druge strane je velika odgovornost i naše politike koja je po nama, po Srpskom pokretu Dveri, katastrofalna što se tiče Kosova i Metohije. Mi smo još 2013. godine govorili da će Briselski sporazum doneti samo korist Albancima, nikakvu korist nije donao našim sunarodnicima, bezbednost naših građana na Kosovu i Metohiji je svaki dan sve lošija, sve više i više incidenata je. Tako da ono što smo mi poručili u Skupštini Republike Srbije, a nadamo se da će i uvaženi gospodin Orlić napokon zakazati sednicu o Kosovu i Metohiji koje nema, jeste da politika po pitanju Kosova i Metohije mora da se menja. Mi više poverenja u Evropsku uniju nemamo, nemamo poverenja u Brisel, moramo pregovore da vratimo pod okrilje Ujedinjenih nacija, kao što su i bili do 2010. godine kada su se održavali u Beču. Tako da i sa te strane, po meni, ogromna odgovornost aktuelne vlasti koja je zadnjih 10 godina vodila totalno promašenu politiku po pitanju Kosova i Metohije i očuvanja naših suvereniteta i bezbednosti naših građana na Kosovu i Metohiji. Hajde da pogledamo samo ovaj poslednji period. Juče mi je ovde bio Pavle Grbović koji je prokomentarisao, i to mi je zanimljivo da vidim da li se slažete sa njegovim mišljenjem, koji je prokomentarisao pre nekih mesec dana narativ u međunarodnoj zajednici, narativ među predstavnicima što Amerike, što Evropske unije, i jeste da je upravo Aljbin Kurti glavni krivac, da se sva negde krivica prebacivala na njega, da nije kooperativan, da ne želi da sarađuje. Danas, ako pogledamo na to kako međunarodna zajednica percipira ovu situaciju, ne bi se reklo da je on viđen kao krivac. Već šta više, našoj strani se zamera i što su ljudi na barikadama i povlačenje ljudi sa kosovskih institucija. Dakle, potpuno je krivica prebačena. Da li su koraci pogrešno igrani u poslednje vreme po vama? Jasno je da međunarodna zajednica navija za albansku stranu, to je potpuno jasno. Ono što mene u ovom trenutku brine, to je to ćutanje Sjedinjenih Američkih Država. Jer znate, kad je bilo ono oko tablica, tad su se i jedan ovaj američki ambasador kod nas i ovaj ambasador u Prištini
u takozvanoj državi Kosovo negde koordinirali, koordinirali su i vršili su pritisak na Kurtija da se, da pusti te tablice sad na miru, da to odloži i tako dalje. Međutim, sada vi nemate, apsolutno se Amerikanci ne javljaju. To kad se Amerikanci ne javljaju, to je meni malo sumnjivo. Neverovatno je da međunarodna zajednica, da Evropa i Sjedinjene države ćuti na to da srpski patrijarh ne može da uđe na teritoriju Kosova i Metohije i ode u Pećku patrijaršiju. To je skandal nad skandalima i ja stvarno mislim da se to desi recimo papi Franji, da ga neko ne pusti da on iz Vatikanskih zidina ode u Palazzo Laterano, da bi se ceo svet zaista podigao oko toga. Nezamislivo je. Ali, šta Kurti dobija takvim potezom? Pa Kurti je bahat. On ima očevidno vrlo veliku podršku, jer da je nema, ima naročito podršku Nemačke i to je potpuno jasno. Tu ja, mislim, ne volim, ali moram da se složim sa Vučićem. On ima, Kurti ima podršku Nemačke i to je jasno. Zašto je sad, drugo je pitanje, zašto je Kurti tu podršku Nemačke dobio, a Vučić koji je imao, barem je on nama tako govorio, podršku Nemačke, sad je odjednom nema. Koji su to bili pogrešni potezi? Šta je on to obećao Angeli Merkel, a nije ispunio? Jer znamo da je Nemačka, bez obzira na promenu, kao i sve te zapadne zemlje, bez obzira na promenu vlada, vi imate kontinuitet spoljne politike i nemate neke velike promene u toj spoljnoj politici. Samim odlaskom Merkelove, to govorite. Pa ne, ne bi trebalo da bude. Tako da je očevidno neka obećanja koje je Vučić dao, on ih nije održao i mislim da u tom grmu leži zec. I to kad on kaže ova ima podršku Nemačke, pa ima je. Ali ajde da pitamo zašto je ima. Da. Koliko je opasno uopšte što mi kada govorimo o svemu ovome što se dešava na Kosovu i Metohiji, govorimo u ovakvim rečenicama. Ne znamo šta je rečeno, ne znamo šta je obećano, ne znamo koji su pregovori na stolu, ne znamo šta se dešava iza zatvorenih vrata na sastancima, a govorimo o suštinskim stvarima. Samoživa politika aktualnog predsednika Aleksandra Vučića koja traje već 10 godina. To je glavni problem. Da li je moguće da jedan čovek odlučuje u ovoj državi o svemu ovako izuzetno i po meni najvažnijem nacionalnom pitanju? Zasedanja u Skupštini Srbije nema. Poslanici uopšte nisu upoznati sa predlogom Makrona i Šolca koji je stigao na vladu. Poslanici ne znaju šta je odgovor Vučića, šta je on odgovorio predstavnicima Evropske unije po tom pitanju. Odbor za Kosovo. Ja sam odbor za Kosovo i Metohiju. Ne zaseda. Gospodin Drecu ne zaseda, iako smo mu pisali nekoliko puta. Znači, jednostavno i ti njihovi poslanici Srpske napredne stranke koji sede tamo, oni ćute i čekaju da dobiju signal od Aleksandra Vučića kako će da reaguju. Mi smo i u prethodnom sazivu 2016. i 2017. godine, kada je Vučić išao sa pričom razgraničenja, bili izuzetno frapirani da niko od tih poslanika Srpske napredne stranke, čak i oni koji dolaze sa Kosova i Metohije, nisu smeli jednu reč da kažu po pitanju Vučićeve politike razgraničenja. Znači, to je jedna politička sekta koja samo čeka glas od svog tog gurua. Dobro, ali je li se i tada znalo šta znači politika razgraničenja? Naravno da se znalo. Pa znalo se da sever treba da pripadne Srbima, da južni deo treba da pripadne nekoj velikoj Albaniji. I Vučić je to nama na konsultacijama rekao da je on bio za to, međutim Nemci i Francuzi nisu hteli da pristanu na to, nego su bili za to da kompletno Srbija prizna kompletno Kosovo i Metohiju. Sa druge strane, vi imate već duže niz godina kršenje ljudskih prava za naše sunarodnike na Kosovo i Metohiju. Srpski narod na Kosovo i Metohiji je najugroženija etnička zajednica u Evropi. Niko na to ne reaguje. To u evropskom miru. U evropskom miru, ne u ratu. Niko ne reaguje na zabranu ulaska patrijarha, znači duhovnog lica. Niko ne reaguje na to što niko ne može da se vrati na Kosovo i Metohiju. 200.000 prognanih ljudi, 50.000 tužbi naših sunarodnika prema prištinskim institucijama, prema ljudima koji su uzurpirali imanja.
a oni koji se vrate na Kosovo i Metohiju bivaju optuženi od prištinske vlasti da su teroristi, da su 98. godine učestvovali u nekim nemirima i bivaju osuđeni. Znači, 50.000 tužbi čeka i međunarodna zajednica ćuti i to je odgovornost UNMIK-a koji je zadužen za red i bezbednost na Kosovo i Metohiju. Brine li vas ta neka mala iskra koja može da se desi u ovakvim trenucima? Evo, dok gledamo scene sa barikada, dok gledamo ljude na hladnoći koji su tu već 17 dana. Sigurno da me iskra brine. Brine me iskra i psihološki, a brine me iskra i zato što pamtim ja i one barikade koje su bile u Hrvatskoj, u Ukrajini 90. 91. godine. Ljudi su već 3 nedelje skoro na barikadama, smrzavaju se, gube živce, što je normalno. Velika je neizvesnost. Kad je velika neizvesnost, veliki je strah, velika je nervoza. Vi nikad ne znate, pored svega toga, da li može da dođe neko i da isprovocira to sve i da onda nastane krvoproliće. To je ono što je strašno zabrinjavajuće. Ja svakako podržavam borbu srpskog naroda za slobodu. Oni su dovedeni u situacije da moraju da podignu ove barikade. Ali kao neko ko je prošao sve to, znate, barikade su bile podignute, moj otac nije znao, on je bio lider Srba u Hrvatskoj, to je podignuto iza njegovih leđa. Te barikade nama u Hrvatskoj ništa dobro nisu donele i to je nešto što mene plaši. Iako podržavam borbu ljudi, jer oni su dovedeni u situaciju kad dalje nema. I sad se najbolje vidi koliko je potpisivanje Briselskog sporazuma bila pogrešna stvar. Jer da nismo potpisali Briselski sporazum, ništa od ovog danas ne bi imali na meniju, što se kaže. Moram za kraj još da vas pitam. Danas je odjeknulo kao prava bomba istupanje bivšeg člana Stranke slobode i pravde, Dejana Bulatovića. Verujem da ste to ispratili. Ili imate neki komentar? Da vam kažem, ne želim da se mešam unutrašnje stvari narodnih poslanika i političkih organizacija, ali ono što je simptomatično jeste da je sada nama predsednik Skupštine Vladimir Orlić. On je za jedan stepen otišao više u bahatosti od Maje Gojković. Sofisticiranije to mnogo radi. Ne dozvoljava nam da, što po poslovniku imamo pravo, da predložimo dopune dnevnog reda. Znači, naše predloge zakona, naše predloge inicijativa skupštinskih po pitanju nekih aktuelnih tema. I sada na ovom zadnjem kolegijumu veza između Orlića i Marinike Tepić je ta da će najverovatnije Orlić da dozvoli Stranke slobode i pravde i da njihovi predlozi dođu na dnevni red. Znači, ni jedna politička organizacija, ni Narodna stranka, ni Dveri, ni DSS, ni Zavenici nemaju mogućnost da svoje dopune dnevnog reda budu na skupštinskom zasedanju, a neki prećuti dogovor između predstavnika vlasti i predstavnika SSP-a postoji i oni to ne kriju. Kako mislite da ne kriju? Ili imate neke zato, dokaze zato što, da oni imaju zato što su na sednici, zato što su na kolegijumu Skupštine rekli da će najverovatnije predloge Marinike Tepić i te njene partije staviti na kao dopunu dnevnog reda i na skupštinsko zasedanje, kao jednu od tačaka dnevnog reda. Isti taj problem je danas i taj njihov poslanik Bulatović koji je napustio je rekao. Znači, jednostavno, ne može da bude bilo kakve privilegije prema opoziciji. Znači, ili smo svi protiv vlasti, ili smo svi na strani vlasti. Zato je meni sve ovo čudno što se dešava. Hoću da pitam da i gospođu Rašković Ivić, pošto nemamo baš mnogo vremena, što vi kažete na ovo današnje istupanje? Pa, otprilike ovo što je gospodin Kostić rekao da se ne ponavljam, nekako nastala je prava hajka sada na gospodina Bulatovića i vrlo je simptomatično to da nisam videla ni na Informeru, mislim ni na Telegrafu i ovim srpskom Telegrafu, Alo i tako, ovim propagandističkim tabloidima koji stoje pod patronatom SNS-a, da je uopšte prenesena konferencija za štampu gospodina Bulatovića. Znate, kad je mene DSS izbacio iz stranke, to je bila prva vest na Informeru. Prva vest. Odmah. Nakon
30 sekundi, a ovo tajac. Da. Čućemo mi više detalja od gospodina Dejana Bulatovića, koji je gost u našem dnevniku. Vama najlepše hvala što ste bili naši gosti među nama. Hvala mnogo.